Simonida, dobroveče. Dobroveče. Kako si? Pa odlično. Čim sam u dobrom društvu ne mogu da budem loše, a i osvežilo je malo. Imam pitanje za tebe. Kažete. Kako je to biti fatalna žena? Fatalno. Fatalna. Najfatalnija, ja sam uvijek govorila la femme fatale, la chose la plus fatale, c'est elle-même. Znači, fatalna žena je najfatalnija po samu sebe. Jel' tako? Tako je. A se isplati, čekaj, da li se isplati biti fatalna žena? Da li se isplati to? Ja nikad ne razmišljam u tim ne prednosnim jedinicama. Ne mislim materijalno, nego Ma ni nematerijalno, ni metafizički se ne isplati. Ni metafizički? Pa evo, kao što rekao, sigurna? Fatalno je po fatalnu ženu. Ali ja mislim da i vi to znate, i vi ste fatalna žena. A i ova dama koja gleda u mene, ova gospođa iz Luganska. Čekaj, pusti, sad si ti, molim te, zvezda večeri i tebe želim da pitam. A ne, ja sam zvezda galaksije, ja sam zvezda van vremena i prostora. Čekaj, koja je dobra strana fatalnosti, a koja je loša? Sama fatalnost je toliko multispektralna da ne bih mogla da pričam samo o dobroj i lošoj, nego tu su i neke druge kategorije u pitanju koje nisu kvalitativne. Jel' tako? Tako. Znači da si počinila neka zla kao fatalna žena? Nisam. Nisi? Barem ne svesno. Da, tako. Nisam to imala u planu. U agendi mojoj ne piše tako. Ali moraju da se čuvaju, bre, ljudi, jel' tako? Ne kažem samo muškarci. Ne, naročito treba da se čuvaju žene, kao što sam ja. One posebno treba da se čuvaju. Ozbiljno? Da. A što? Pa one moraju da se čuvaju zato što su fatalne same po sebe, a i po ostali svet samim tim. Čekaj, sad je ovo jedan cirkuliciozus. Da, pa tražili ste, gledajte, ja ne znam, ja ne mogu da zadovoljavam odgovorima, ako vam se moji odgovori ne sviđaju i ne pašu vam, ali ja govorim istinu i samo istinu. Jel govoriš stvarno istinu? Da. Uvek? Naravno. Ili ćutim. Dobro je prećutati, ne znači slagati. A bele laži ništa? Ne. Ozbiljno? Ili ćutanje, ili ako se govori se istina, a sad druga je stvar u kom obliku. Jer ljudi često ne mogu da shvate oblik u kome si im rekao istinu. Ako im govoriš u alegorijama, šta govore metafore i tako dalje. Dobro. Tako da... A kaži ti meni sad kad se osvrneš na sve, mislim, još mnogo je toga pred tobom. To ne znamo. Postoje neki fatalni momenti koje bi ti želela ponovo da proživiš ili ono što je proživljeno? To bih zadržala za sebe. Jao, bre! A šta smatrate, kad kažete fatalni momenti, šta podrazumevate? Pa nešto što je ono... a kako ti definišeš u stvari fatalnost? Ja se prosto pitam i sama. I ko su fatalne Srpkinje, sledeće pitanje po tebi? Ne znam, to pitajte Isidora odgovori, ja se ne bavim tim temama. Pa za sad ti kao meni... Ja mislim da se fatalne žene se ne bave drugim fatalnim ženama. Bravo! Eto, to je moj odgovor. Kako si tako pametna, čoveč? Pa, to je prosto kosmička status. Intergalaktička činjenica. Jel' tako? Tako je. Ja pijem baš... Ti piješ inače moj, ali mislim, ti mi ne persiraš, sad ja ispadam nevaspitana. Ne, ja sam... Čim je nestala jagoda, znači da je moja pića. Da li se slažeš da je inteligencija veoma povezana sa prihvatanjem činjeničnog stanja? Ako je suditi po meni, ne bih se složila. Ne prihvataš činjenično stanje? Nisam ni to rekla. Sad i ti si možda bitnija, ne mora da znači. Nije. Proročica Pitija je. Ne. Pitija, to ste dobro rekli. Ili može. Znate da je Pitija ladila mandu u Delfima na onaj... Nije ladila, nego je... To su ti gasovi koji iz zemlje izlaze i u Delfima je sedela na, da ne kažemo hoklici, ali nekoj šabličici, tačno iznad onog procepa gde su te pare izlazile. Te pare su ulazile i kroz njenu ženskost, ulazile su i na usta i opijale, tako da opijati su ipak igrali ulogu, ali isključivo i samo kod šamana i šamanki, odnosno kod sveštenica i sveštenika, odnosno kod ljudi koji su se bavili određenim ezoterijskim
uslovima i oni su imali pravo na te opijate u specifičnom kontekstu koje su ih dovodile dodatno u stanje ekstaze, ali naravno ti opijati ne bi vredeli da oni sami nisu imali, da te žene i muškarci nisu imali sami neka svojstva proročanska, odnosno da nisu imali kontakt sa onim što se u nauci naziva informaciono polje, a u religiji se naziva božanska sila i duh. Tako da, dobro ste naboli ovo pitio. Ali ja moram da primetim da imaš jednu rukavicu. To je veoma mistik, onako, šik mistik. Da, c'est très chic et mystique. Da, druga rukavica je nestala kada sam je bacila u lice jednom predstavniku takozvane srpske desnice, koga smatram jezuitom i papistom po strukturi ličnosti, kome sam to... Ta rukavica je ostala prosto kao sudbinski, fatumski, što biste vi rekli, a ostala je, nikad nisam nazad uzela. I to je to. Nisi zažalila? Crna rukavica. Pa ne, zažalila sam što nisam izazvala na dvoboj doslovno i rešila problem da ne smetaju takvi opasni... Takvi izrodi. Pa ne znam da li je to reč o izrodu, ali svakako je reč o nekome ko ne čini dobro. A misli da čini i mnogi misle da čini. Zbog leporečivosti, zbog erudicije i zbog... tog srpskog problema obožavanja i idolatrizovanja. Toga se moraju osloboditi u skorije vreme. Ono što me zanima ubrzanje, još... šta će se to desiti? Zanima me da li fatalne Srpkinje izumiru? Sve izumire, ne samo fatalne Srpkinje i fatalne Francuskinje i ne samo fatalne, mislim, ne radi se tu o nacijama, nego se radi o jednom određenom strukturi ličnosti, o energiji, o duhu. Mi nemamo sada to jest postoje takve osobe, ali one ne mogu da dođu do izražaja, znači nije pravilno postavljeno pitanje, ne radi se o tome da li postoje. Naravno da sve postoji, ali jedna je stvar kad nešto postoji i dolazi do izražaja u datom kontekstu, u jednom određenom ambijentu, gde su određene energije favorabilne takvoj strukturi ličnosti, takvoj energiji, takvom duhu i takvoj fatalnosti, kao što rekli ste. Ali ja to ne bih nazvala fatalnošću, nego prosto je ispalo tako da u poznom patrijarhatu, građanskom, da žena koja je i lepa i pametna i obrazovana, a gle čuda i produhovljena, osim što je puna energije, ona ispada fatalna i za sebe i za druge. A ne bi trebalo da je tako. To je u stvari normalno stanje, takvi bi svi trebalo da budu. Sve žene i svi drugi bi trebalo da budu takvi da imaju i na nivou energije i duha i svega ostalog i karoserije i da ne ređam sve, ajde da dodam i obrazovanje, ako ne informisanost, obrazovanje i još više čak duhovni uvidi, oni su važniji od obrazovanja. Da se sve to spoji ti dobiješ integralnu ličnost, a integralna ličnost je fatalna za sebe i druge u nesavršenim, nedovršenim, okrnjenim društvima, a mi u takvim društvima odavno živimo, ne sada, mi odavno, ti procesi su odavno počeli po onim najdubljim analizama, to bi se moglo nazvati da je krenulo kad je krenula Kalijuga. Znači sve što je u stvari celovito, ja sad ne pričam o ženama, nego o svim bićima, jednostavno koje imaju i svest, i uvide, i znanja, i lepotu, unutrašnju i vanjsku, spoljašnju, takve osobe ispadaju nenormalne izrode, ispadaju lude, ispadaju fatalne po sebe i druge u smislu nemogućnosti funkcionisanja u nesavršenom okruženju. Savršenstvo ne može da funkcioniše, kao što lepota ne može da funkcioniše u ruglu, okružena ružnoćom, gde su pogrešna vrednovanja. Dakle, ne pričam ni o određenoj geografiji, niti o vremenu. Pričam van vremena i prostora, gledamo celinu nečega što se dešavalo vekovima. A sada je to dovedeno ne do apsurda, nego je prevazišlo i apsurd. Znači, zato što je kraj. Stiže ubrzanje i ovo su poslednji odblesci, trzaji, maždaje, što bi se rekao. Tako da ja osjećam, i nisam jedina, da smo mi svedoci tog prelaznog perioda koje nema šta da obećava, nema tu obećanja ni nadanja. Jednostavno, završava se jedan zastrašujući ciklus, čiji smo mi
svedoci u raznim svojim obitavanjima, da ne kažem inkarnacijama, ali eto, više volim da kažem obitavanjima i manifestacijama. I zbog toga je sve sada tako intenzivno i ružnoća intenzivna. Lepota se ili ne primećuje ili se osuđuje, pritom govorim i o spoljnoj i o unutrašnjoj. Tako da se to ne tiče samo žena. Isto pate i muškarci koji su fatalni, sebi i drugima. Fatalni su presenzitivni, presenzibilni, prerafinirani, pretankoćudni, obrazovani. Ne moraju da budu ni obrazovani, suviše dobro osjećaju intuitivne stvari i onda normalno da oni pate zbog svakog požara u kosmosu. I takva bića osjećaju šta će se desiti i da će se to desiti vrlo brzo. Znači, to je poenta fatalnosti. Ajde reci mi sada kako se ti nosiš sa tim, pošto si svesna te činjenice, kako prevazilaziš taj moment i kako uopšte razumeš, kako živiš, kako gradiš sebe, kako nastavljaš, kad si svesna te poražavajuće i strašne činjenice. Nije to ponižavajuće. Misliš da nije? Ne, nije, zato što mene ne zanima moj status u društvu, ako ste na to mislili, niti me zanima uspeh, karijera ili bilo šta što me vezuje. Prema tome, ovo što smo rekli, građenje ličnosti, ono je neprestano. Niko od nas nije sebe izgradio definitivno. To su procesi koji uvek traju i uvek ima još. I što više čovek radi na sebi duhovno, pre svega ja baš na tome insistiram, na duhovnom radu, to je manje savršen jer zna koliko je nesavršen, prema tome to je odgovor na pitanje. Kako ja mogu da budem nezadovoljna ako znam da uvek ima još vrata da otvori, mene to vuče, mene to nadahnjuje, a ne ovaj plićak. Plićak je tu da se praćakaš ako baš moraš da to odradiš, evo sad smo se malo praćakali na jednom takozvanom eventu i dobro, i to ima svoj neki smisao ako umeš da uživaš i da izvučeš u tom ambijentu neke lepe momente i energetski, ako si okružen sa par ljudi i u ovom celom okruženju koje je prelepo estetski, a ovo sve drugo je manje bitno. Prema tome ja nemam taj problem uopšte. Taj problem imaju ljudi kojima je jako važno koji status zauzimaju u određenom društvu, naročito u ovom raspadajućem, bilo gde u svetu je raspadajuće društvo, ne, ovo je čak super, ova provincija, ovaj šupak sveta, koji je bio pupak sveta, šupčina, šupak sveta, u njemu je čak interesantno biti. Sad ima gasova, smrducka, ali ima i više slobode i više mogućnosti da se skloniš, da nekako ne budeš, kada krene velika čistka, tu će još da bude i sigurnije nego na nekim drugim mestima koje su suviše, na kojima sam ja i živela, naravno, ne bih se volila naći na tim mestima za par godina, pa čak ni sada, a kamoli za par godina. Tako da, nije to ništa tragično, ti procesi moraju da se prevladaju, ništa ja tu posebno mudro ne govorim, niti otkrivam nešto što se nije znalo, sve se to zna, za one koji znaju i bave se tim temama, odnosno to nisu teme, to je suština. Ko se bavi suštinama nema taj problem. Ne postoji sada recept kako ćeš da kažeš, čak prost narod čak to ume da prevaziđe jako dobro. Jako dobro, oni osete intuitivno, isto na jedan drugi način nego mi koji smo, eto, kao sofistikovani. Osete i prevazilaze iz minuta u minut, iz sekunde u sekundu. Imaju energiju, imaju vitalnost, imaju zdravlje. Jako je važno zdravlje glave i zdravlje duše. Pa samim tim je i zdravlje tela, znači zdravlje duše je najbitnije. Sad kakvi su sistemi za ozdravljivanje i za održavanje tonusa duše, to sad već ne bih govorila, postoje razne metode, ali svaki čovek mora da pronađe svoj autentični modus. Ne modus vivendi samo, nego svoj odnos prema božanskom, prema onostranom, odnos njegove duše ili njene duše prema duhovnom i balans između duhovnog i zemaljskog. To je ono što se u nekim starim verama, sistemima koji su identični kod Skandinavaca, Slovena, Germana, Kelta i drugih naroda koji vrlo, to je drvo života, zna se šta imate. Drvo je stablo je ova ravan, donja ravan, to je nav, kod Slovena, znači donji svet ili had, ne znači pakao a priori, nego prosto donji svet, podzemlje, gde je had. Tu je korenje,
Nije ništa negativno samo po sebi. Imaš stablo, to je ovaj život u ovoj ravni. To je java, ostala je reč java, i gore su grane koje se šire, to je prav, to je u stvari pravo, to je taj večni svet, večni kategorija van prostora i vremena. A sve je povezano, i koreni, stablo i grane sa lišćem koje se razgranjavaju sa lišćem. To je u svim religijama, samo se drugčije zove. Nije bitno i u kom periodu ljudske civilizacije, u većini, 90% religija i svih sistema filosofskih i tih koji se zapravo bave nečim što je veće od samo ove ravne života. Znači, sve je važno, nema prezira prema, sva tri aspekta su bitne i ona moraju biti sinhronizovana, izbalansirana u svakome od nas. To zavisi samo od nas. Ne od dogme, od našeg rada na sebi. Znaš šta mi baš me onako mnogo zanima? Šta je ličnost poput tebe najviše inspirisala? I šta te je formiralo? Pa upravo ovo čemu pričamo. Moje prvo pitanje moje majci je bilo među prvim pitanjima. A sunce, a mesec, a zvezde, a Boga, Oca, u ime Oca. Pa mene je to najviše zanimljivo. I to je, verovatno me je to i održalo da ne budem, da lebdim, da ne moram, čak i kad moram da hodam sa tegovima, da opet lebdim. Jednostavno, i to ne samo mene, jednostavno svakog čoveka nije bitno koja je njegova profesija. Ja i nemam profesiju, imam vokaciju, tako uvek. Ja volim da kažem da nemam profesiju, nego vokaciju. Nemam ništa protiv profesije, poštujem, ali postoje i vokacije, to su pozvanja ili zvanja, prizvanja. I moje nadahnuće uvek bilo to. Neko to naziva ljubavlju, neko Bogom, neko večnim. Mislim, to je sve spojeno. Kako može večnost bez ljubavi, ljubav bez večnosti, kako može Bog bez ljubavi, ljubav bez Boga, sazvežđa, svetovi. Mene je to privlačilo i onda sam, neko bi rekao spontano, a ja bih rekla i spontano, u smislu intuitivno, a i promišljeno, dakle i srcem i umom i emocijama i intuicijom i svim čime sam raspolagala, što sam dobila kao u paketu. Ja sam u svim aspektima ljudskog delovanja, a naročito kroz umetnost, jer je umetnost ili hudožestvo, kaže se hudožnik, znači hudi čovek, opet se vraćamo na šamane i sveštenike, jer umetnik je pravi umetnik, ili hudožnik je hud čovek, on je i proklet, ali je i blagoslovljen, on je Božji poslanac, poezija, na primjer. Poezija je muzika najviši stepen, apsolutno, najbliže božanskog, najbliže ono što prevazilazi život, on ga i opisuje, poezija i muzika mogu da opisuju i vizualne umetnosti, ali i prevazilaze, jer su veće od života. Bili smo skoro na jednoj izložbi, bavi se smrću. Taj umetnik je prevazišao smrt. Bez obzira što on možda i nije ni vernik ili ne veruje u večni život duše, ali negde je on ipak dotakao, jer svi ljudi negde u dubini su duhovni i tragaju za duhovnim. Ne za Bogom kao autoritetom, nego za duhovnošću, za večnošću, za besmrtnošću i za ljubavlju. To je poeta priča. To si pa jako pametno rekao. Pa nije to pametno, to je toliko normalno. Pa dobro, čujem. Nego ljudi se plaše da misle o tome. Ne budi skromna toliko. Ljudi se plaše da pričaju o tim temama, u stvari to je suština svega. I onog što je u okviru naših života, kad se toga setimo, mi onda sve radimo kako treba. Da li je to odnos prema drugom čoveku ili suprotnog pola ili već da ne ređemo, i sad imamo puno polova, pa neću nekog da uvredim. A nisam politički korektna, priznajem, niti tu tražimo drugih. I bez toga ne možeš, pogotovo umetnost, jer umetnost ne može da postoji bez istinitosti, bez iskrenosti, bez dubine o kojoj smo pričali pre neko veče, baš na toj izložbi koja je govorila o momentu smrti. Vidi, jedno biće je došlo, to je neki insekt koji došao da me pa neki džinovski komarac. To je možda poslao onaj gospodin koga si izazvala na dvoboj. Da, nemoj, molim ti to, ne, gospodin će sam da se... A slušaj, znaš što me još zanima, kad govorimo o ženskom tom osjećanju i uopšte o ženstvenosti i uopšte toj ženskoj energiji,
Koja su tvoje najranije sećanja i šta te u tom smislu najviše, i zapravo koja te žena u tom smislu najviše inspirisala? Ja nikad tako nisam razmišljala, moram da te razočaram. Ja ne delim ljude na muškarci i žene, niti na bilo kakve polove, kad govorim o ovim suštinskim stvarima. Znači, uklapaš se savršeno u novu realnost. Ne, upravo zato se ne uklapam, jer ovo je veštački izazvano, transgenderstvo i sve ovo je veštak, a ja pričam o suštini bića. Bića se spajaju preko senzibiliteta, preko energija, preko toliko toga. Izvini što te prekidam, kao da slušam našeg dragog Kostu Bunuševca. Znaš da je to bila njegova životna filozofija. Dobro, ali ja nju ne govorim i sa pozicija nekakve anti-rodovske, dakle ja sam vrlo srećna što sam u ženskom obliku, imam svest o tome od detinjstva, da se vratimo na pitanje. Međutim, moje prvo osjećanje, mnogo važnije od moje ženskosti, ili da sam muškost, ili već nešto treće je moje sveprožimajuće osjećanje da ja postojim svuda. I ja sam opet majci rekla, kao ono za sunce, mesec, zvezde, za Boga, ja sam rekla, mama, ja osjećam da ja ne postojim samo sada, nego sve vreme, u svim vremenima. Ja osjećam da ja postojim sada, ali i u svim vremenima, i ne samo ovde u ovom prostoru, nego u svim prostorima u isto vreme, da sam ja svuda. Ja sam sve. To je mnogo važnije. A to sad posle idu ovi slojevi žensko, pa ne znam, sociološka pripadnost, klasna ili već obrazovna, rodna, normalno da je ona bitna. Ja prva uživam u svojoj ženstvenosti i toplo rekomendujem svim ženama da uživaju u svojoj ženskosti, jer je to nešto prekrasno. I muškarcima da uživaju u tim ženama, jer će onda to pospešiti njihovu muškost. Ili obrnuto, šta je starija kokoška ili jaje, nećemo o tome, ali opet da se vratimo na ovu univerzalnost. Ona nikakve veze nema sa, ja poštujem opredeljenja seksualna, ali ja sad ne pričam o tome, meni je nevažno suštinski u mom osjećanju i prihvatanju ljudskog bića, koje on rase, pola ili pripadnosti. Ako se mi osjećamo, tu sve granice se brišu, ali ja kao seksualno, erotsko biće, ili barem biće koje to može da bude kad hoće, a možda neću sada, jer me to ne interesuje, a kad hoću mogu i tekako. Ja sam žena koja želi drugu polovinu u obliku muškarca, heteroseksualnog, ali ne osuđujem nikog ko to tako ne osuđuje, razumete? Tako da nisam ja sam, ovo je suština što sam malo pre rekla. Sunce, mesec, zvezde, Bog, šta je to? Ja postojim svuda i svugde u isto vreme, u svim prostorima i u svim vremenima, i osjećam da ja postojim svuda, da je to, da je moje biće sveobuhvatno. Jesi gledala film Lucy? Kako? Lucy, sa Scarlett Johansson. Da. Da, to me podsjeća na taj film. Pa, svakako. Koji je veoma dubok, suštinski veoma dubok. Umetnost najbolje to predstavi, da se mi ne lažemo. I ljubav. Samo umetnost, muzika, poezija i ostali oblici, i ljubav, odnos tebe i nekoga prema nekom, ali ne samo prema voljenom čoveku ili ženi ili detetu, nego i prema čovečanstvu, ako hoćete. I to je odnos. Ne možeš ti da imaš samo odnos intiman prema nekome s kim si u vezi ili s koga si rodila, začela, rodio ili tako dalje, nego moraš da imaš prema sve je odnos. Ali on počiva na ovoj prvoj premisi koju sam ja stvarno iskreno doživela kao dete, i to je moje prvo pitanje moje majci. Koliko se tad imala godine, se sećaš? Za ovo Sunce, mesec, zvezde 2 godine. Tako malo. Da, to je bilo i znam i gde je bilo, na Neymaru, našoj staroj kući, ovo za Boga isto, a ovo je malo, ovo je kasnije bilo. Nešto kasnije, ali isto rana faza. Mislim, ne toliko rana, ali tipa prvi razred, drugi razred. Tako da, to je meni normalno. Mene to zanima. Sve drugo može, ali samo ako je u vezi s ovim. Sve što, i sve jeste u vezi s ovim, ali postoje stvari koje odvlače od toga. I to na vrlo loš način. Što smo svi iskusili. Tako da, to je moj odgovor. A što se tiče ženskosti, ne, ja apsolutno uživam u tome, ali ja živim u vremenu gde ne može ta divna ženskost da dođe do izražaja kao ni muškost. I ne može da dođe do spaja, sprečeni smo, jer je komunikacija uništena sa samim sobom, sa Bogom, sa samim sobom, pa prema tome i sa suprotnim polom ili već sa drugošću bilo kojom, je isfragmentisana.
Znači, šta je suština? Je ovo objedinstvo, kako ja to zovem. A ovo sve drugo je fragmentacija. I ti onda gledaš česticu, izvučeš i ti nju posmatraš, što jeste karakteristično i za naše doba i za zapad. Ne samo za zapad, ali zapad je dominanta u društvenom smislu i filosofskom. Znači, ti uzimaš česticu i sekciraš nešto, kao telo kad se sekcira, i sad ti izvučeš česticu ili organik, posmatraš ga van celine tela. Tako isto i sve ovo ostalo. Ne može, nema. Čovek je celina. Čovjek je kosmos. Mikrokosmos. Luča mikrokozma. Slušaj, veliki njegov, veliki rekao si krajnje spontano veoma tačne, precizne i mudre reči. Ali to me uopšte tebe ne čudi. Zato što koliko god se ljutila ti na mene, jesi fatalna. Kao što rekao smo, ide kući, ide la femme fatale s'en va. Ide kući. Au revoir, ma belle. Bisous.